Marko, lepa provera, 1-1 sa Jamajkom i tvoje neki utici. Pa jeste, pre svega rezultat nam nije bio u prvom planu. Čini mi se, odigrali smo jednu korektnu i fizički zahtevnu utakmicu protiv igrača koji dosta nastupaju u Engleskoj i Championshipu. Sigurno da nam je malo period aklimatizacije, potrebno nam je malo vremena i otežalo nam je to današnju pripremu utakmice, ali već očekujemo protiv Japana da budemo na svom nivou i naravno pobedom završimo ovaj ciklus. Muška utakmica, bilo je oštrih startova i ti si rizikovao povredu u jednom trenutku. Pa jeste, to je neki stil igrača koji nastupaju u Championshipu, to smo i očekivali. Najbitnije, naravno i pored utakmice koje nismo izgubili, da nema povređenih igrača. Kao što smo rekli, da se malo naspavamo posle dolaska i promjene vremenskih zona i protiv Japana duđemo jaču utakmicu i ostvarimo pobedu. Stefane, utakmica protiv Jamajke, Remi, tvoj neki uvodni komentar. Pa prvo poluvreme nismo izgledali kako treba, ušli smo malo bojažljivo, nismo odgovorili dobro na njihovu duel igru, na njihovu agresivnu igru. Primili smo taj jeftin gol, međutim u drugom poluvremenu smo izašli dosta odlučnije, pokazali smo kvalitetnije ekipa i nažalost na kraju nismo pobedili utakmicu, međutim dugo putovanje, teške noge i sve možemo budemo zadovoljni sa rezultatom i pripremamo se u dobroj atmosferi za sljedeću utakmicu koja će biti definitivno mnogo ozbiljnija nego ova, međutim imamo dosta vremena da se adaptiramo još više na ovo vreme i da spremimo tu utakmicu kako treba. Kako ti deluju ovi klinici, pre svega ovi što su sa tobom u liniji, dole Čestić, Terzić? Nema šta, prvi put smo igrali zajedno, treba da se uigravamo, kroz taj trening i to ćemo sigurno podići nivo za sljedeću utakmicu i definitivno da momci su ovdje zato što imaju kvalitet. Na vremensku razliku nadovezalo se jako teško sparno vreme danas. Tako je, da, trenirali smo koliko, 2-3 dana, nije bilo sunca danas, nažalost, sunce, sparno vreme, međutim, pokazali smo mentalitet, karakter i definitivno dobra provera za sve. Ste Jamajčani iznenadili možda u prvom poluvremenu? Pa jesu, ne, znali smo da oni imaju kvalitet, taj fizički, dosta su agresivni, imaju tu moć sprintersku, oni su poznati kao nacija koji imaju tu brzinsku moć, međutim, trebalo nam je malo da se adaptiramo na njihovu igru i drugo poluvreme kad smo se adaptirali, pokazali smo bolji, međutim i oni su pokazali svoj kvalitet i na kraju, mogu da kažem, realan neki Remi. Strahinja, nisi mogao ni da sanjaš da će prvenac u dresu reprezentacije biti baš protiv Jamajke. Pa da, eto, tako se namestilo da bude na ovoj prijateljskoj utakmici. Nadao sam se da će biti u kvalifikacijama, ali tad nije došao i evo ga prvenac na osmoj utakmici. Opet rezultat nije baš bio najbolji, ali dobra prijateljska je utakmica. Fali nam dosta igrača, kao što znate. Dosta igrača i ovdje, čak umorni, imamo par povređenih. Tako da, kraj sezone, došli smo ovdje da odradimo što je moguće bolje. I danas smo dali sve od sebe, vidjeli ste da su momci dali sve od sebe, da su igrali 100% od svojih mogućnosti, ali izostale su vam šanse, nismo baš najbolje tamo pravili napred kako treba. Juče pred kraj treninga slučajan gol kad te lopta pogodila u cevanicu, ali danas je itekako nameran i to posle vrlo preciznog udarca. Dao sam dva gole juče, tako da očekivao sam ga danas. Još sam rekao Đole, dojići sa desnom na utakmici, tako da eto. Vidio sam prostor, prvo sam šutno levom, ali slabo, odbila mi se srećom i vidio sam prazan ugao gdje sam gađao i eto, slabio nogom sam uspio pogoditi. Šta je sa okom, je li to od nespavanja ili? Nije od nespavanja, imao sam, pošto se vratio sa mora, bio sam pre reprezentacije na moru, uhvatio sam nekih 5-7 dana, pošto čim se vratim imam još par dana slobodno i vraćam se za Monako. Tako sam bio na moru, pa izgleda sam puknuo neku infekciju i baš juče na treningu pogodi me lopta i još mi više otekne. Tako da, eto, peh, ali mislim da će proći za koji dan. Marko, izrazio si želju da se selektoru nametneš više na terenu i tako je bilo danas. Pa, hvala na pohvalama. Jeste, generalno, prvo poluvreme malo smo teže ušli u igru, tražili smo se malo duže, verovatno taj treći dan od dolaska u Japan. Mislim da je definitivno ta prevaga, možda u prvom poluvremenu bilo to što su oni ranije stigli i definitivno bolje ušli u ovaj meč na kraju. Čini mi se da smo drugo poluvreme uzeli stvari u svoje ruke i da smo dominirali posebno cijelim drugim poluvremenom. U principu, tek ste se okupili, ova ekipa prvi put igra zajedno, treba tu još dana, još treninga da se to lepo uklopi i da se uigra.
Tako je, apsolutno, da. Uopšte, generalno je, što se tiče reprezentacije, teško to što malo vremena provodite na okupu, posebno eto, u ovakvim situacijama kada totalno izmešate karte, izmešate, dođe novi tim. Tako da, mislim da generalno niko ne treba bude nezadovoljan i da je ovo jedna dobra polazna tačka i nadam se da će biti još bolje u utakmici sa Japanom. Onaj start tamo u prvom poluvremenu je mogao da bude i opasan. Dobro, nezgodno to je operisano koleno, ali sreća nije bila stajna noga, tako da sam dobro prošao. Hvala. Nemanja, ajmo kratko utisci, Jamajka 1-1, kako si ti vidio utakmicu? Pa mislim da smo okej odradili posao na kraju, mogli smo čak da dobijemo utakmicu. Mi za prvo poluvreme smo loše ušli u utakmicu, stvarali smo sami sebi problem jer smo gubili lake lopte. Oni su to čekali i čekali su da mi izgubimo loptu i da odatle krenu u kontru i tu su nam stvarali problem. Ipak nije lako, mislim da dosta od nas smo prvi put zajedno igramo, ali na kraju krajeva mislim da sve pohvale za ekipu, za rad od prvog do posljednjeg minuta. Mislim da smo drugo poluvrijeme odigrali dosta bolje, da smo držali kontrolu, da smo ih stisli dobro i mogli čak da pobedimo utakmicu. Bilo je dosta oštrih startova za jednu prijateljsku utakmicu. Jeste, slažem se. Oni su dosta agresivno igrali. Ja sam par puta upozorio sudiju da pazi, jer ipak je, kao što kažeš, prijateljska utakmica. To što nam ne treba da se povredimo u ove utakmice, ali šta ćeš, takvi su, treba da prihvatiš i da kreneš isto takođe agresivnu igru. Mislim da smo to drugo poluvreme bolje uradili. Još jedno pitanje, kada je reč o debitantima, bilo ih je puno, ali ovako tebi najbliže na terenu Ilić. Kako ti se čini? Pa super, mislim da svi igrači koji su debitovali danas, pohvale za njih. Nije lako, kao što se rekao, igramo prvi put zajedno. I ništa, pohvale za sve igrače, čestitam im i nadam se da će ih biti mnogo više. Selektore, 1-1 sa Jamajkom, neki prvi komentar vaš. Pa mislim da možemo generalno biti zadovoljni sa igrom i sa rezultatom, pogotovo u drugom delu meča. Kao što ste videli, napravili smo 4 izmene i promenili sistem igre, što je naravno dalo rezultata i daleko, daleko bolje je to bilo nego u prvom delu. Utakmica kao utakmica je zaista bila veoma zahtevna, pre svega u fizičkom smislu, jer protivnik je danas zaista bio jako, jako fizički spreman i bukvalno se išlo na loptu i pravilo se dosta faulova, dosta kontakata, što naravno ti stvara probleme. Ali generalno opet zadovoljan sam s obzirom da smo imali puno, puno debitanata, ne znam koliko jedno, 7-8 sigurno. 7 u startu, ne. Tako da eto, tako da sve u svemu pozitivno. Prvo ono što ste rekli, treba debitantima još neki trening da shvate da je fudbal lep i da se igra jednostavno. Apsolutno, mislim, drugo poluvreme mislim da im je pokazalo da fudbal može zaista da bude kreativan i da bude onako, da ih zadovolji. Kako njih, tako i nas na klupi i one ljude koji gledaju. Ali imajući u vidu faktore koji su zaista ne idu u prilog, a to su pre svega vremenska razlika i zaista dalek put, znamo da igrači nemaju regularno spavanje i ovo što su odigrali danas i što su istrčali, zaista im čestitam. Pavloviću ne smeta otok na oku, pokazao je jednu moć i u ofanzivi i u defanzivi. Pa dobro, mislim, ušao je drugo poluvreme i bio je dosta svež i jednostavno nekako čini se da igra sa dosta samopouzdanja, što je veoma, veoma važno, ali isto tako pohvale za gol koji je postigao i to čini se desnom nogom, što je ovako bilo iznenađenje za sve, a mislim i za njega samog. Opet sa druge strane ne sme da pravi neke greške koje jednostavno su nedozvoljene. A to je da gubi loptu bez ikakve potrebe. I da daje protivniku i onda da imamo problem da moramo da trčimo po ovakvom vremenu. I da, pored svih ovih problema koje naravno imamo, i to da je danas zaista bilo dosta sparno i bilo jako teško za trčanje.
Recite mi na kraju, uvezano za ovaj slobodan udarac u 90. minutu, idealna pozicija. Da, idealna pozicija, mislio sam da je to ono, skoro gol praktično, da je samo pogodio okvir gola. I Gudelj je igrač koji zaista ima izuzetno precizan i jak šut. I mislio sam da će ići na varijantu jačine, više nego tehnike. Međutim, on je izabrao ovo drugo što je bilo pogrešno, naravno, ali nema veze. Ma i da smo pobedili, mislim, da smo dali gol i da smo pobedili, ništa se ne bi promenilo. Ali ovako mislim da momci nisu zaslužili da izgube u svakom slučaju, u rezultatskom smislu. A ovo je opet jedna veliko jedno iskustvo, pogotovo za igrače koji su danas prvi put odigrali i oni će sigurno celog života pamtiti ovaj dan jer su prvi put igrali za A selekciju.